Ovo su mališani jedne predškolske ustanove u kojoj vaspitači mogu da potpišu da nasilja nema i da je njihova tolerancija na nivou. Da, predškolci znaju šta je tolerancija. Znači da si dobar. Šta još znači reč tolerantan? Kulturan. I dobar i nikoga ne udrži, ništa ne radi u životu. Aha, dobro, bravo, Elena. Neko plaštuje sebe i druge. Bravo, Elena. Igrajući se i analizirajući bajke, mališani uče da razumeju njihove likove, da se stave u poziciju svakog od njih i tako pronađu najbolje rešenje. Nama je važno da osvestimo kod dece šta je to što tu nije bilo poželjno i da nađemo razlog zašto se to nešto desilo. Zašto je on želeo princezu da odvede u svoj čardak? Zato što se zaljubio. E sada, sledeće pitanje. Da li to što se on zaljubio opravdava to što je on nju odveo u svoj čardak bez pitanja? Negde najveća sreća je za mene kada oni prilikom rešavanja sobstvenih konflikata kažu, ali znaš kako je onaj lik iz priče uradio to, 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 dakle primenjuju. Međutim, odan. Važno je da razgovaramo kako sama deca razumeju sva ta pravila i ja sam sigurna da kada je takav pristup u potpunosti odnegovan od malih nogu, da rezultati ne mogu izostati. Dajući odgovore na pitanja i zauzimajući određeni stav, deca uče kako da prepoznaju situaciju i kako u sličnim da odreaguju. Ovde je važno šta vi mislite. Ne postoji tačan i netačan odgovor. Tačni su odgovori i da, i ne, i možda. Primenjujući primere iz bajki, između ostalog, naučili su i šta da kažu drugaru ako primete da je grub. To mi ne prija, to neću da mi radiš. Ma, molim te, prestani da se tako ponašaš. I nemoj da radiš to više, ili neću da se igram s tobom. To je zaista jako lepo za videti pre svega kako mala grupa malih ljudi sama iznedrava rešenje nekog možda velikog potencijalnog problema i dolazi zapravo do jednog novog pogleda i viđenja na stvari. Ovi mališani i njihovi načini da uvide i problem postave na pravo mesto dokaz su da nasilje jeste stvar koja se uz dobru edukaciju i maksimalnu posvećenost i tekako da prevazići.